Ja sam Sreten Božić Vongar. Vongar, Srbin po rođenju, aboričin po ubeđenju, Sreten Božić Vongar spada u red onih pisaca koji su, iako često neshvaćeni svojim kvalitetom, zaslužili da se nađu u samom vrhu svetske književnosti. Rođen je kao Sreten Božić 1932. godine u Gornjoj Trešnjevici. U osnovnu sam školu išao vreme rata, kad je bio rat, tako da to nije bilo ni redovno posećivanje škole. Izašao sam iz škole bez da sam znao tačno sva slova azbuke. Ja sam imao sreću da me otac poslao u brda, da su imali stoku i da sam čuvao stoku, tako da sam ko te stoke, da sam čuvao stoku do 16. godine, mogao da razvijem svoju maštu, jer sam morao sam sebi da pričam ono što znam ili mislim da znam. Tako da sam oslobodio svoju maštu. Moj otac bio jako dobar kao govornik. On je volio da priča. Možda sam malo i nasledio njima. A u tome podružje gde sam ja u Brdivne, gde sam gledao tamo stoku, bila je jedna starija žena koja je također bila kao pastir. I ono su je zvali Vračara, u stvari zvali je Vračara, što je ona imala, volala da priča i da je aktivna u tome. Ona mi je pričala, recimo, prve priče što sam čuo od nje, ona je smatrala sebe da je vila. Verovala da je ona jedna od nje i da ona po tim šumama noću vodim, pa mi pokazuje drvo, slušaj, mi smo ispod ovoga hrasta noćas vodile kolo, igrale i veselile se. I ja, naravno, sve te njene priče ja primim za stvarno, tako da mi je to pomoglo, da mi se mašta otvorila, da izgradim svoju mogućnost, da stvorim maštu ili da stvorim priču oko toga. Tako da to nasleđe nije mi došlo tokom školovanja, pošto školovanje nisam, ja sam imao jako ograničeno školovanje. Sve prve književne korake započinje u Zagrebu, gde je tokom služenja vojnog roka postao saradnik u vojnim novinama, a slobodno vreme koristio za odlaske u biblioteku, bioskope, pozorišta. Nakon završenog vojnog roka sve više se posvećuje pisanju, te početkom 50. godina dolazi u Beograd. Majka mi je sela poslala odelo da se presvučem iz uniforme, da krenem kući. Međutim, ja od toga ja kupim jedan dobar gospodski sako, što ga direktori nose, i uputim se pravo za Beograd. I u Beogradu, kako mogu da se uključim u pis, da hoću da gajem tu naviku da pisanje. Međutim, oni kažu, pa moraš da ideš, ili ako ideš na univerzitet, ako nemaš, onda ideš, uključuješ se u privredu i počneš da radiš. To su bile razne nagrade, recimo za najbolju pesmu, za najbolji članak, za najbolji razne motive, recimo. Bila izgradnja pruge, najbolji dnevnik sa izgradnje pruge. Ja nisam bio na izgradnje pruge, ja izmislim jedan dnevnik i uklopi se da je slično. Razgovarao sa ljudima koji su bili. Brat mi je bio na izgradnji pruge, Šamac Sarajevo, pa mi je on pričao. I ja i napišem dnevnik. Dnevnik dobije nagradu, dobijem nekoliko nagrada. I imao sam neku ludu sreću sa tim nagradama. Njegove ideje o pisanju o srpskoj prošlosti nisu naišle na odobravanje, te ubrzo usledio otkaz iz novina u kojima je radio. Ono što mi je bilo tada, bilo već, ja sam vidio moje novinarska budućnost završena, da nema tu ništa da gledam, jedno da negde zbrišem preko granice. Tada sam ja već koliko mogu da nazrem da postoji neki zakon koji zabrani čoveku da piše. To je bio jedinstveni zakon
Svestan činjenice da u svojoj državi sa svojim shvatanjima neće moći da ostane, odlazi u Francusku gde upoznaje predstavnike uglednih parijskih krugova, a među njima i Samuela Becketa, Simone de Beauvoir i Jean-Paul Sartre. U to vreme ja se upoznao sa nekim, postoji jedan kvart u Francuskoj gde se prodaju te polovne knjige ili stare knjige ili retke knjige i ja naiđem na nekoga Rumuna, socijalistu. Upoznao sa izvesnim grupama, gde odlaze grupe, gde se odlaze demonstracije. Tada je bio započinjao rat u Alžiru ili bi su neredi propastone francuske demokratije, dolazak de Gaulle i to. Bio taj proces politički zbivanja u Francuskoj. Ni život u takvom okruženju nije zadovoljio Sretena, te odlučio da krene u Australiju, o kojoj je toliko čuo od svog oca, u zemlju vila u kojoj nikada nije bilo ratova. Kad sam morao da napustim, pobegnem iz Jugoslavije, došao u Australiju, engleski jezik, a bez da sam znao. Ja se sećam kad sam došao na Darwin aerodromu, ja užasno bio žedan. I žedan onako, ja promumlam reč voda. Voda na našem, ali kako sam izgovorio na našem, voda, ono ispada na engleskom, zvučilo njoj pravilno. I onda donese mi čašu vode. I ja rekao, pazi, treba, govori srpski da te ceo svet razume. Čuši da može da pronađe posao na gradilištu postrojenja sistema za navodnjavanje, rešio je da pustinju tatami pređe na kamili. Malo što nisam skapao žeđi dok mi... Na sreću neki aborižanin koji je naišao slučajno tuda, on je terao moj trag i vidio da ja već po tragu, po pesku, iznemožem da sam i koraci sve kraći i kraći i da ću konačno malaksati. Ja sam i konačno malaksao, pokušavajući da pužim preko onog peska do nekog najbližeg hlada, što hlada nije gotovo ni bilo, ono šiblje. I kad sam se konačno povratio ponovo u svest, ja sam izgubio svest od dehidracije, kad sam se povratio konačno u svest, ja vidim bradatog nekoga, crnog čoveka iznad moje glave, on je iznad mene držao žabu punu vode. Našao je u pesku da je treba da preleti sa vodom i on je nju probio u stomak i onda onu vodu i žabe on cedi u moja usta. Sam pomislio da sam ja već na onom svetu i upitao se, pazi, nisu mi nikada rekli da je Sveti Petar crnac. U plemenu Aboridžina Sreten Božić postaje Barnabir Vongar, glasnik iz sveta duhova. Novi život koji su mu podarili Aboridžini je zapravo jedna druga slika stvarnosti. Vongar je pronašao drevni narod čija je kultura bila na ivici istrebljenja, a on je rešio da je sačuva. Vongar je, ja kad sam bio sa tim, živeo sa među domorocima tamo, ja sam... S vremena na vreme odem pa živimo na toj njihovom rezervatu tamo. Ti su rezervati ogromni možda kao Virginija, kao što je Jugoslavija. Inspektori dođu s vremena na vreme koji nadzorišu, to su ti beli inspektori, nadzorišu te teritorije i hoće da vide kako su crnci, da su pod kontrolom. I vidim da dolazi taj inspektor belac, vidiš ga iz daljine. Kola dolaze njegova sa njegovom pratnjom. Ja kuću, ja brže legnem na prašinu i jedan crnjac iznad mene kuca mi u leđa i odbrojava neku pesmu, znaš, kao da će da me leči. I on pita one crnice, a ko je ovaj, znaš? Već vidio da ja posumnio da ja nisam baš odavde. A on kaže, pa tu je on, ne znam, pomerno neke njihove susedno pleme, on je samo treba da ga izlečimo, znaš. Ona inspektor, dobro, kad ga izlečite, nek ide natra svome narodu, znaš. I ode, i ja ostao. I
On je njemu rekao, ko je ovaj, kada je on pitao, on je rekao, a to je Vongar. Šta je on rekao njemu na Brižans, to je čovek došao od nekuda. Stranac. Počeli da me zovu Vongar. Ono ime ostalo Vongar. Da sam ja došao sad manje više pod njihovom značenom kao neko došao sa drugog sveta. O to ime ostalo Vongar. Niko me nije ni zvao po mojim imenom Božić ili... E, posle sam ja dosta kad su me oni manje više proganjali. Ja to ime konačno i registrom da postane zvanično. Vongar se na tome nije zadržao, krenuo da piše o narodu kojima je pružio drugi život i to ne samo zato što su aboriđini to zaslužili, svet je trebalo da zna kakva je stvarnost zapravo. Pišući, Vongar je zasmetao tamošnjim vlastima koje su otežavale objavljivanje knjiga. U to vreme kad se pojavio taj Bi Vongar, kad sam dobio neočekivano priznanje u Americi, kad New York Times počeo da piše, pojavi se na naslovnoj strani Tom Kinelli, australski pisac, nekom greškom napiše jako povoljnu reportažu i pomije Bi Vongar aborižanin. Se pojavila ta članci u New York Timesu. I sad, da bi neko dospeo do te pozicije, on je bilo kako... Ko je to ko je dospio da te pođe? Da je na jednom, ovamo postoji samo misionarna literatura, kako je Bog stvorio svet. Međutim, sada na jednom se pojavio neki koji je štampao u New Yorku. Uprko svim nedaćama, njegove knjige Valg, Karan, Gabo Đara, Raki i mnoge druge prevođene su, a ljudi su počeli da se interesuju za aboriđinsku kulturu. Dobio je i najznačajniju australijsku nagradu za književnost. Ja sam dobio nacionalnu nagradu za književnost i to znam ko je bio taj koji je odlučivao i sa njim sam imao dobru profesionalnu saradnju i sve. Međutim, kad sam ja dobio tu nagradu, ta nagrada još stoji okrčena u mojem zidu tamo, oni su, da ne bi ja otišao u kandidaturu, oni su onda kad stanem, pravila se menjaju. Nema više da je taj dobitnik nagrade automatski, nego komitet odlučuje drugu osobu, može da bude isto, može da bude neko drugi, može da bude i dva. Ne može da bude jedan. I pravila se promene, baš pravila se promene na meni. Iako je pisao na engleskom jeziku, Vongar je u svoje knjige utkao i srpsku kulturu. Odvažno kao i uvek upoređivao je aboriđinsko i srpsko stradanje tokom svetskih ratova i bombardovanja koje je pisao u autobiografiji Dingovo leglo 1999. godine. Čovek može da piše, kreativno pisanje može da piše samo na maternjem jeziku. Moj engleski nije maternji. Moj engleski je naučen i to relativno brzo. Naučio sam ga kao što bi neko naučio u akademiji, ali međutim moj engleski nije bio akademski. Moj engleski bio narodni jezik. Ono što se govori na ulici, što se govori na poslu, što se govori svakodnevno. Tako da nije sledio teorije literature, već je više sledio zbivanja. 2009. postaje i počasni doktor Univerziteta u Kragujevcu, čime mu se srpski narod odužio za sve ono što je učinio za čitav svet. To je priznanje koje se vrlo retko dodeljuje i koje pripada najznačajnijima od značajnijima. Bi Vongar ga je potpuno s pravom dobio, ne samo zato što je on rođen ovde u blizini Aranđelovca, nego zato što je njegovo delo poprimilo dimenzije koje prevazilaze jednu lokalnu kulturu i pokazao jednu moć
našeg pisca da se ogleda sa najznačajnijim problemima današnjeg sveta. Stvarajući okružen dingoima, australijskim divnim psima, on je postao sve ono što jedan pisac treba da bude, hrabar i svestan da niko ne može zabraniti njegove misli, a šta je knjiga drugo do misli jednog čoveka. U starim godinama i možda konačnosti, možda ako ikako skupim hrabrost i snage da završim tu zadnju knjigu koja se u čemu se završava čitav taj proces moga pisanja ili ta moja epopeja o australskom životu ili po mom pisanju recimo sa celom životu i postojanja u Australiji. People have been living here for the last 43,000 years. Ležem u krevetu polusnu i sanjam da sam negde da čuvam stado u onim brdima. U onim brdima pod rudnikom gde sam odrastao i tako tu su bili teški uslovi, ali se uvek sećam toga, valjda to je normalna stvar i normalni proces da u tom. Thank you.